molim vas da ispoštujemo prvu ključnu nedelju rada kafića. Molim vas, nemojte svi da nagrnete odmah u kafiće u prvoj nedelji. Ispoštujte disciplinu, ostanite kući. Neka u kafić idu samo oni koji moraju. I oni koji moraju, neka naručuju jednu kafu u razmaku od pola sata. Ugostiteljski sistem neće izdržati ako se ne držimo discipline. Naši konobari, naši heroji, neće moći da izdrže toliki pritisak. Molim vas, prva nedelja je ključna da bi prebrodili drugu i treću nedelju, jer tu se postiže vrhunac za četvrtu i petu nedelju kada se otvaraju bašte kafića krajem maja. Molim vas, budite disciplinovani, budite odgovorni. Imajte obzira prema gradskim blejačima, prema gradskim pozerima, starletama, sponzorima, sponzorušama. Oni moraju. Ali ostali, budite odgovorni, nemojte da nagrnete odmah u kafiće, sistem neće izdržati.